Meni je posebno velika čast što sam dobio ovu nagradu, mogu da vam kažem da ova nagrada ne pripada samo meni. Da biste nešto dobro uradili, morate imate dobar tim. Ja sam u mojem ministarstvu napravio dobar tim, samo iz razloga što nemam nikog iz Beograda. Svi su iz male sredine. Ne umeju samo Beograđani da radi, da troše naše pare, umemo malo i mi. Ali zahvaljujem i timu koji ima vaša opština, tako da su realizovani neki projekti, ja ih ne znam sve napamet, jer stvarno smo dosta radili, a u vašoj opštini smo uradili projektnu tehničku dokumentaciju za uređenje preko Noške pećine, izgradnja terenskog terena sa tribinama na sportsko-rekreativnom centru Pastirište, nabavka vozila za odvoženje smeća, izgradnja dečjih igrališta mini pitch teren u Svrljigu, rekonstrukcija puta okolište Kruševac i preslačenje terena za rukomet i košarku na sportskom centru Pastirište, a i u toku je sad tender i naš poziv da konkurišite za dalje, pa moraju i moj tim, gde je šefici iz vaše opštine, da opravda ovo i da vam da još više para, odnosno nekada kao Surdulici otprilike, i da vidite zadovoljno. Hoću za kao što malo reče naš sugrađanin, da se svi u mala mesta znamo i ovo. Evo ja u svoju dugogodišnju praksu bio sam potpredsednika mesne zajednice, predsednik skupštine, predsednik opštine, narodni poslanik i ministar. I u mala mesta svi se znamo. Ja poštujem takve političare. Ne mogu da gledam salonske političare koji ne mogu da povedu u svoju ulicu, u svoje mesto, u svoj grad, a dođu da nam drže neka predavanja. Znate šta, samo u svom mestu ne može da budete ono što niste. Tako da se nadovezujem na kolegu i privrednika, a i ja sam više privrednik, politikom se bavim, 100 puta sam rekao, čisto ako mogu da pomognem našim građanima, i uvek sam protiv beogradizacije i protiv ovoga. Ako gledamo svi ljudi, Beograd se širi, više stanovnika ima, sve je bogatiji, a naše opštine su sve praznije i sve siromašnije, bez obzira što ja vodim jedan takav kabinet, ako nam takav budžet daju. 1000 puta sam do sad svuda rekao, dajte budžet, dajte ljudi da postavimo mlade ljude ove opštine. Uvek se zalažem da i kažem da je skuplji život u ove male opštine nego u Beogradu. Svi to kažu. Kako? Pa evo reći vam nekoliko primjera. Ako hoćete da se lečite, morate u Beograd, da platite kartu, da se lečite. Oni imaju ambulante i bolnice na svaki 100 metara. Ako hoćete da gledate neki sportski događaj, takođe morate. Kulturni događaj takođe. Ako hoćete studira vaše dete, mora plati stan u Beograd. Beograđani to sve imaju, a nažalost i mnogo veće plati i veća primanja. I zato treba se zalažemo, tu i narodna poslanica koja iz stranke koja smo u koaliciju, moja stranka koja se zalaže za socijalnu pravdu, besplatno školstvo i zdravstvo, tu je i Milija.